Bronim, čekaj, dolazim za minutu. Ajde, a ti si odmah izašao za plaću, kura. Ajde, ovo je neću, ja ću u Rike, on je centralni bek. Tradicionalno u avgustu se bivši igrači vaterpolo kluba Goša okupljaju ovde na jezeru ili na bazenu, već da ima slobodnog mesta za nas, i podsjetimo se nekadašnjih dana kad je ovde postao aktivan klub. Danas nas je tu bilo dvadesetak, to su uglavnom Palančani koji sada žive i rade negde po inostranstvu, ima nekoliko nas koji smo ovde, ima nekoliko prijatelja iz drugih gradova koji dolaze ovako radi druženja i da vidimo da li još uvek možemo da plivamo bez pomoći lopte. Tako da ovaj teren je isto obezbeđen od sponzora, to je sad neki nova varijanta beach waterpolo, koji je sad popularan i zahteva mnogo manje ulaganja i mnogo manje igrača. Inače, to je kao i većina sportova koji se propagiraju u prirodi i na plaži, tako da i waterpolo je. Evo, to je teren za beach waterpolo, on je upola kraći nego zvaničan teren koji je 30 metara. I danas smo odigrali tu jednu utakmicu sa 4/4. Malo smo teže izdržali, ali smo zadovoljni. Koji je prosek godina ovdje takmičara? Pa prosek godina je tu oko 45, ali pošto ja imam 64, ja mnogo kvarim prosek. I ko je pobedio danas? Pa pobedili su plavi, 10-7. Bilo je dosta golova, odbrane su slabe, a šuteri su uvek dobri, evo, tako. Tako se to završilo. Ej, svira nekome tehničku. Palačku vodu. Uzmi put. Evo, evo ga! Pusti! Udao! Ajmo! Bravo! Ajde, Pero! Višak!
Kotko! Nebo se otvorilo! Obrutala je Beata! Najveći uspeh! Loše 40 Bronim, čekaj, dolazim za minutu.